Poštovanje, dragi prijatelji, evo nas u novom podcastu na Fenix TV-u. Za one koji gledaju prvi put naš podcast, da podsjetimo, naš prvi kanal je Beli Horizont TV, a da ćemo podcaste, kao što smo rekli u prethodnom javljanju, da ćemo od sad raditi na Fenix TV-u. U Pirotu i dalje je aktuelna situacija ovo oko amonijaka. Svih 7 cisterni su doveženi na železničkoj stanici u Pirotu. E sad, koliko opasnost od amonijaka postoji, da li su neke od cisterni možda oštećene pa da i dalje amonijak izlazi, nadležni organi kažu da za sada opasnosti nema. Međutim, da li je baš tako? Mora se priznati da je ovdje dosta amaterski bio pristup. Kada su ponudili kao rješenje da amonijak, da se sačeka da amonijak iscuri, mislim, to može svako tako da reši problem sa amonijakom ili nekim drugim otrovnim supstancama. To je dokaz da mi nemamo stručne timove, osposobljene timove koji bi mogli da reaguju u ovoj situaciji. Moram da naglasim da policija i vatrogasci su odradili odličan posao, nisu mogli bolje, i koliko god ovo zvučalo paradoksalno, jer je lokalni novinar Nenad Neša Paunović pronašao mrtvog turskog državljanina blizu lokomotive, oni su, konkretno vatrogasci, su otišli na mesto nesreće. Njih je bilo šestorica sa jednom bocom kiseonika, tako da oni sa tom opremom nikako nisu mogli da priđu mestu. Jedino što su mogli da i oni nastradaju, i samo bi bio broj žrtava veći, a nikakve opipljivih rezultata u sanaciji ne bi oni postigli. Tako da, što se tiče vatrogasne službe u Pirotu, ona nije tu nikakav propust napravila, jer jednostavno ljudi nisu imali osnovna sredstva da rade. Kao što smo i pre rekli, u međuvremenu, u prošlom podcastu smo rekli gdje je Irena Vujović, ministarka za zaštitu životne sredine, kasnije je ona došla u Pirotu dan nakon tog podcasta, prethodnog podcasta, i ono, blago rečeno, bilo je katastrofa. Ono njeno ponašanje, uličarsko, bahato, i jednostavno ne znam koliko je njoj stalo do života građana Pirota i građana Srbije u suštini. Onako, bahaćenje vi možete na internetu da potražite, njen nastup na konferenciji za novinare u Pirotu, ali ono je, nije, ne priliči ni u nekoj najgoroj, evo da smo bili u nekoj najgoroj birtiji, u nekom bircuzu, i onakvo ponašanje moralo bi da skrene pažnju, da se čovjek zapita ko je ovo. Dan pre toga bio je i Goran Vesić. Jedino što tu mogu da kažem, barem ljudski nastup je bio sa njegove strane. Ne opravdavam ja nikoga iz vlasti, niti želim da atakujem generalno ovdje konkretno na vlast. Činjenica je da su oni dosta velike propuste napravili, jer ta deonica pruge nije sanirana. Kasnije se evo desilo u Zaječaru, sada mislim da je negdje u Vojvodini, ja se izvinjavam, ne mogu tačno setim u kom mestu, ali evo, za nekoliko dana imamo 3 nesreće. To je sve rezultat nemarnosti ove vlasti, kao i prethodnih vlasti, u sanaciji, to jest u renoviranju železničke infrastrukture. Ja ponavljam još jednom, barem je ljudski bio njegov nastup.
Očigledno je da vlast želi da umanji posljedice ove katastrofe, ali je barem bio nastup ljudski i u neku ruku da kažem dostojanstven, za razliku od ministarke Vujović, ono blago rečeno je šokanto. Malte ne samo što nije skočila da se tuče sa našim lokalnim novinarom. Ja to nigdje nisam video, takvo ponašanje. Ali to je odraz njene nemoći, njene nestručnosti. Ja mislim da ona i ne zna da izgovori puno ime njenog ministarstva na kojem je ona čelu. Gorak ukus je ostao u ustima posle ovih svih dešavanja. Prosto čovjek tera da se zapita kako bi država izreagovala u nekim drugim, mnogo, mnogo, mnogo zbiljnim situacijama. A pritom ni ova nije bila naivna. Recimo da se to desilo u centru Niša, zato što otrovni materijal, teretni vozovi sa otrovnim materijalom, rizičnim materijalom prolaze kroz centar Niša. Šta da se tamo, da se došlo do isklizavanja cisterni i prevrtanja cisterni? Kako bi se onda reagovao? Ko bi ovdje onda pritekao u pomoć? Još jednom napominjem, kao što sam i prošlog puta rekao, evo kada su bile poplave u Obrenovcu, apel je bio da građani doniraju baterijske lampe, kanape, čamce, gumene čizme. Jednostavno, još onda se vidjelo, to je bilo 2014. godine, ako se ne varam, evo od onda je prošlo 8 godina, stanje je samo gore. Ono što je još više iziritiralo dobar deo stanovništva u Pirotu je dolazak opozicije, a svi su oni bili u vlasti. Svi su oni bili na vladajućim pozicijama. Šta su oni radili pre toga? I da li bi da oni dođu ponovo na vlast, da dobiju izbore, da li bi to sanirali? Ili je jednostavno ovo bilo prikupljanje političkih poena? Nama treba jednostavno totalno rekonstruisanje društva. To je najbolje pokazala ova nesreća, kao i nesreća u Zaječaru, kao nesreća ovoj u Vojvodini. I tu jednostavno mora da se baci akcenat. Vidjet ćemo šta će se u narednim danima dešavati. Posle nove godine, evo ovaj podcast ujedno i posljednji u ovoj godini. Tako posle nove godine mi ćemo raditi još jedan podcast. Ja ću probati da vas nešto više obavestim kako je bilo. Možete također da pronađete na internetu ispovesti ljudi koji su preživjeli ovu agoniju sa amonijakom, koji su se zadesili na licu mesta, to jest na autoputu koji su bili. I možete poslušati, ljudi su bukvalno pukom srećom izvukli žive glave. I pukom srećom je bilo samo dvojica preminulih. I to je mnogo, ali je broj činjenica da je broj mogao da bude znatno, znatno veći. Evo, moram da se osvrnem i na dešavanja na Kosovu i Metohiji. Ponovo je tu bila neka igranka, postavljanje barikada, pouklanjanje barikada. Narod dole živi u rezervatu kao Indijanci što žive u Americi. Jednostavno, ostavljeni su, prepušteni su sami sebi. Naš patrijarh nije mogao da ode dole, to je isto kao kad biste papi zabranili da u Vatikanu ne može da uđe. Jednostavno, složena situacija, nezahvalna situacija. I tu bi trebali jednostavno da zauzmemo jasan stav po pitanju Kosova i Metohije. Kosova i Metohije naravno ne sme ni po koju cenu da se preda šiptarima, odnosno Albancima. Jednostavno, to je naša, kao što svi znamo, vekovna zemlja. Tu je nastala srpska država.
i koren Srbije je na Kosovu. Bez korena smo niko i ništa. Ja sam znao da u ovom trenutku je jednostavno nemoguće vratiti vojsku i policiju na Kosovu i Metohiji, jer je geopolitička situacija trenutno takva, ali jednostavno mora da se napravi plan u narednih 20-50 godina kako da sve to rešimo, jer to ne može pre toga da se reši. Izraelci su čekali 2000 godine da bi se ponovo vratili, da bi imali svoju državu, tako da i mi moramo da napravimo jasan plan i da se toga pridržavamo. Ruku na srce, nama Srbima nije u mentalitetu da pravimo dugoročne planove, ali jednostavno moramo da počnemo da učimo od pametnih naroda kako to rade, da koristimo njihov model i da delujemo. Vremena su sve teže i teža i ono što me takođe jako zabrinjava, narod je sve razbijeniji. Narod je sve razbijeniji, nesložniji i jednostavno mi smo kao lišće na vetru koju zavisi sa koje strane vetar duva, tamo ga nosi. Ranjivi smo na svim mestima, u svim segmentima i tu mora da dođe do jedinstva kako bismo preživjeli. 2023. godina će biti očigledno teža nego 2022. I tako da tu treba više solidarnosti. Ja sve razumem i političku pripadnost. Evo sada neki brane vlast, obični građani koji brane vlast i sve ovo što se izdešavalo, kao navodno oni nisu krivi, jednostavno moramo da sagledamo istinu u oči i da ne pokušavamo da branimo nešto što je neodbranjivo. Da li vladajuća partija snosi odgovornost? Naravno da snosi. A najbolji pokazatelj za to, kao što sam i malo pre rekao, nastup ministarke Vujović. Prosto mi je oporo da izgovorim to ministarka, jer ona definitivno ne zaslužuje. Može da bude samo konobarica u nekom bircuzu i to je to. To je njen plafon. To je njen plafon. I dok ne počnemo mlade, obrazovane ljude polako da se uvode, da uvodimo na ključnim mestima koji će da vode državu od Srbije, bit će i dalje zemlja koja pokušava da glumi civilizovanu državu. Jer mi smo zemlja, teritorija koja ima kao navodno neke institucije koje i sami vidite kako rade, i glumata država. Međutim, ovo država nije u državi, se znaju zakoni za ovakve nesreće, svuda u uređenim zemljama, to bi pljuštale ostavke, neko bi bio sigurno od vodećih ljudi i pod istragom. Tako da, jednostavno, ako ne umemo da napravimo sami državu, jednostavno nemamo koncept za to, možemo da prepišemo jednostavno koncept i da uradimo po modelu nekih od modernih zemalja. Nije lako, ali kažem, to je sada možda i ne da je možda, nego ja sam duboko ubeđen, zadnji moment da mi to kao narod, da napravimo nacionalno jedinstvo i da napravimo državu. U suprotnom, ja zaista, zaista ne znam. Ne znam kako ćemo moći da se nosimo, jer evo očigledno svet ide napred, a mi tapkamo u mestu, čak to se zapravo i nama čini da tapkamo u mestu, u stvari idemo samo na dole. I to jednostavno, taj pad mora da se zaustavi i da se naša država leči u svim segmentima. U svim segmentima. I tu potrebni su radikalni rezovi, dubinski rezovi i da se počne, tako reći, od nula, jer ovako, kao što i sami vidite, više ne ide. Mi nismo sposobni,
za bilo kakav izazov da adekvatno na bilo kakav izazov adekvatno odgovorimo. I ono što također želim da kažem, pored svih naših problema, mi se bavimo Rusijom, Ukrajinom, više bih trebali da stavimo akcenat na ono što se dešava u našoj državi, u našoj zemlji i da rešavamo naše probleme. Vođenje države ne zasniva se na emocijama, nego zdravorazumskom politikom, mudrom politikom kao partija šaha, i to može da nas jednostavno dovede na zelenu granu. Sve ostalo je zaluđivanje i gubljenje vremena, a država sve više tone li tone. Najbolji je pokazatelj u tome da smo mi, Albanija, Bosna, Hercegovina i Severna Makedonija, najsiromašnije zemlje u Evropi. Znači, nije više ni Moldavija, Moldavija je ispred nas. Pošto sam ja ovdje iz Pirota, ja znam kako su nas Bugari ranije gledali. Mi smo bili za njih zapad, kao sad da Srbin, kad mi iz Srbije, kad pričamo o Americi, o Australiji, o Kanadi, tako su oni gledali na nas. Nije sjajna situacija ni tamo, ali su barem postavili nekakve temelje i napravili su polaznu osnovu i jednostavno mic po mic oni idu napred. To možda se nekome, da li će nekome da se sviđa ili ne, ovo što sada kažem, ali činjenice govore u prilog tome. Evo već, kad radim ovaj podcast, sada je 30. Sutra je 31. Tako reći, ova godina je i prošla. I kad se sumira, šta da se kaže? Šta je obeležilo ovu godinu? Rat u Ukrajini, velika kriza, velika nemaština, sivilo i što je najgore, ne vidi se neka budućnost svetlija u bliskoj budućnosti, u narednom periodu. Ali zato kažem, treba da se napravi jedan rez, da se mladi kadar, stručni ljudi, mladi talentovani, da se polako guraju u vatru i da se država napokon počne da se postavlja na zdrave temelje. Tako da, ipak verujem da ćemo u narednoj godini smoći snage i da odgovorimo adekvatno na sve izazove koji nas čekaju i da će ipak naredna godina biti daleko uspešnija nego ova. Baram u smislu, ne možda u standardu i u kvalitetu života što se tiče finansijskog smisla, ali da se polako napravi sistem i u zdravstvu i u školstvu i oko bezbednosti građana i da napravimo tu polaznu tačku i da godine koje budu pred nama možemo spremniji da dočekamo i da Srbija napokon, jer ovdje je najveći problem što ljudi više ne vide izlaz. Nije ovo sad što je kriza, što se sve ovo dešava, nego jednostavno ljudi više ne vide svetlo na kraju tunela. Zato mora svaki građanin da da 100% od sebe, svaki Srbin da da 100% svojih mogućnosti da se naprave dobri temelji i da može da se krene napred. I evo za kraj ovog podcasta, želio bih još malo o kanalu. Kao što sam rekao i prošlog puta, ovdje ćemo objaviti i stare intervjue, isečke i reportaže koji smo radili na Belom horizontu. To ćemo početi sa prvim danima u 2023. godini. Radit ćemo i nove reportaže, radit ćemo nove podcaste,
Radit ćemo podcaste i često, govorit ćemo o dnevnim problemima, više ćemo se fokusirati na naše probleme nego što je to ono što se sve dešava u svetu. Naravno, ne znači da nećemo ni njih, ali primarno će biti šta se dešava u Srbiji. Pokušat ćemo da radimo intervjue sa zanimljivim gostima, tako da verujem duboko verujem da vredi da zapratite naš kanal i da nas na taj način podržite u našem radu. Toliko za sada, dragi prijatelji, želim vam sve najlepše u novoj godini i čujemo se u prvim danima 2023. godine. Do sljedećeg slušanja, pozdrav!